teorijski deo šestomesečne obuke za front-end web programiranje realizovan je u Regionalnom edukativnom centru Banat u Zrenjaninu. Obuka je počela 15. oktobra 2018. godine kao jedna od obuka u programu specijalističkih informatičkih obuka iniciranih od strane Ministarskog saveta za informacione tehnologije i inovaciono preduzetništvo. Kurs za 23 lica sa evidencije nezaposlenih sa područja opština Zrenjanin, Novi Bečej i Kikinda realizovan je u organizaciji filijale za zapošljavanje Zrenjanin. 21. juna dodeljeni su sertifikati nezaposlenima koji su završili specijalističku informatičku obuku. Došao sam sa jako malo znanja i posle 6 meseci ove obuke mogu slobodno da kažem da mogu sam da nešto krenem, da napravim i da nastavim da se fokusiram na tu oblast i da nastavim da napredujem. Bitan je samo trud, želja za radom, za novim znanjem i sve može da se nauči, da li od kuće, sa fakulteta. Već radim kao freelancer, ali žela bi da se oprobam u nekoj firmi. Obuka je bila relativno korisna, naučili smo dosta novih stvari, verovatno većina nije bila upoznata sa ovim materijalom što smo radili, tako da može biti korisna, ali 6 meseci je malo da se savlada bilo koji aspekt ovog kursa. Sertifikat može pomoći, ali nije presudno, bitno je znanje koje moraš sam steći posle ovog samusavršavanja. Izvođač obuka bila je firma AD Informatika iz Beograda u saradnji sa Institutom Vinča. Predavači su bili Aleksandar Đorđević i Olivera Zečević. Zrenjanin je bio jedan od 10 gradova u kojima je realizovan ovaj ciklus prekvalifikacija za IT sektor. Naša kompanija kao sertifikovani Microsoft partner za edukaciju je bila izvođač ovih obuka. Obuke su bile organizovane od strane Nacionalne službe za zapošljavanje i održane u 10 gradova Srbije. Obuka je trajala 6 meseci, 400 časova. Nakon čega su određeni broj polaznika je upućen na stručnu praksu koju su uspešno završili. Dobijali smo pozitivne povratne informacije, sad nadamo se da su svi polaznici zadovoljni i da će im ovi sertifikati i praksa koju su pohađali pomoći u daljem pronalaženju posla. Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, posetio filijalu u Zrenjaninu kako bi lično podelio sertifikate i popričao sa ljudima koji su uspešno završili prekvalifikaciju. Preko 100 lica konkurisalo je kako bi prošli kroz IT obuku. Oko 60 njih savladalo je testove. 25 ljudi počelo je obuku, od čega je 23 uspešno završilo i primilo sertifikate. Mi smo prošle godine u oktobru započeli ove obuke, za preko 700 lica, još uvek nije završena obuka za veliki broj lica koja su započeli, nemamo još uvek ni efekte kako će to uticati na zapošljavanje, ali siguran sam da ova vrsta obuke i složenost programa koje su oni pohađali sigurno unapređuje njihova znanja, sigurno daje veći stepen i mogućnost zapošljivosti i siguran sam da će veliki procenat ovih lica vrlo brzo naći svoje mesto na tržištu rada upravo u toj oblasti za koju su se i osposobljavali. Mi imamo u budžetu za 2019. godinu predviđeno da možemo da obučimo oko 1000 lica takođe za različite programe iz informacijno-komunikacijske tehnologije, ali za sada nismo još pokrenuli tu obuku, upravo želimo da sačekamo da vidimo kakvi će biti efekti ove obuke koja se privodi kraju, ali za koju, kažem, još uvek nemamo jasne efekte. Obuka je zahtevna, dugo traje, na kraju krajeva i skupa je i ne želimo zaista da trošimo sredstva ukoliko efekti ove prve obuke koju mi sprovodimo, ovo je za nas prva obuka, dakle, iako vlada ima iskustva u svojim obukama, ne želimo, dakle, da trošimo sredstva, da ne vidimo jasne efekte. IT sektor u Srbiji raste za preko 25% godišnje, a potražnja za kadrovima iz ove oblasti je izuzetno velika. Upravo činjenica da IT stručnjaci imaju najviše mogućnosti za zapošljavanje, kao i potreba za ublažavanjem nedostatka kadrova u ovom brzo rastućem sektoru, bila je motiv za pokretanje ovog koncepta obuka. Oni su osposobljeni da sami rade određeni posao ili da se zaposle u određenoj IT firmi.